pričamo o tome i ako mi nudiš taj predlog, ne želim test, nego da smislimo priču. Da eto, pošto mi pričaš da je novo non stop, eto da mi središ jedan motor da probam eto čisto novo. Da vidim taj feeling, pošto nikada u životu nisam vozio novo. To ti kažem, znači, mislim, kao sve, znači, da je ovo ti praći motor, daš već u kartu, ali da je motor i vozi drugi. Čekaj, to može isto kao u fazonu kao što je Handel Davidson dao, ono... Dobro, daju ti motor i ti govoriš ceo dan, radit ćeš šta hoćeš. Ajde. Ne moraš ti negdje da kupuješ, znači ja ti ne prodajem Benelli, ja ti govorim, probaj novu stvar. Da, probaj, da, nije to fora da kupi Benellija, nego probaj novu stvar. Da vidiš, brate, da vidiš koliko, na primjer, 48 konja, koje je staro 2 mjeseca, ide bolje nego 60 konja staro 20 konja, znači. Ajde, baš da vidim. Sad zagoli su, priznaj. Jesi. To vidiš, brate. U 9.15 krenuo sam ka Biker Baji da probam novog Benelli Leoncina, da kažem eto par utisaka kako je to voziti nov motor. Pa da krenem sa celom pričom. Kaži mi, plan je ceo, da? Idemo da uzmemo Leoncin i da se vozimo. Možemo do Košutke, ponovno po krivinom. Dobro, super. I ideja cele ove priče je da... Da vidiš kako zapravo izgleda voziti novu motor. Hvala ti. Jovan, drago mi je. Paul, listen, Joel just called me and he told me you're in the fucking back behind the studio shooting your gun off in the air like it's a shooting range. I told you not to fucking bring your gun around like an idiot outside of your home. You're gonna get yourself in trouble. Jedan pet. Četiri četiri. Eto yahoo.com. Uf. Ovo je moj motor za danas. Evo u roku od 15 minuta. Potpisao sam papire i dobio ključ za Leoncina. Prvi start. Jednostavno ovo mora. Nemam pojma, prvi ovako utisak. Stvarno prelep, preudoban motor za sad, za početak. Onako, sedenju mi je okej. Aha, okej. Samo stanu sa strane, ako ne iši auto da... Tako sam na tim. Nema mnogo, jebi ga, ovo je sve što imam, ali... Ne znam na koji ćete strani. To je to.
is all about humanity. Doba, e. E, čoveče, pazi, ni dva metra nisam prošao, definitivno moram da kupim nove rukavice, to je definitivno, dva metra nisam prošao. Ja sam počeo ono kao... novo! Novo, brate, novo! Reci kako lepo brzava, kako lepo radi. Ja ne znam, ja nemam naviku na ovu... Čekaj, na ove kočnice, na šta je ovo? Hajde vidjeti sad kad budemo krenuli malo lepše da vozimo, koliko je lepo osjeća. Mnogo je lepo osjeća. Lepo radi, lepo se ponaša. Samo da izletimo iz grada. Da, please. Da. Čekaj malo, ipak je sve ovo za mene novo. Imam baš dosta toga da kažem. Imaš, a? Aha. Negativno ili pozitivno? Čekaj da vidiš izraz mog lica. Daj bre čovječe, ovo nije normalno, nije humano. Evo, ali bre što radi. Dok mi snimamo naš vlog, da. Preko puta nas... Evo. Opa, vidi kako to se ovdje... E, možda ćemo da budemo mašom. Aha. Cool. Sad mogu da kažem par stvari u vezi ovog motora, imao je neke lične utiske. Prva stvar, imao sam ogromno oduševljenje što se tiče prvih 2 metra vožnje ovog motora. Novo je novo. Novo je novo. E, pazi, nisam mogao da verujem. Moram da kažem da uopšte nisam plaćen, niti je video sponzorisan od strane Benelija. Jednostavno, ti si došao na ideju? Da organizujemo jednu vožnju, da probaš nov motor, jer si u potrazi sa novim motorom. Da. I? Šta da ti kažem? To je osmi govori sve. Ne. Pazi, izrazlovicu. To je osmi govori sve. Tako je mene bilo kad sam prvi put probao. Znači, ja sam bukvalno bio oterao Ducatija na servis. I ovaj Sale iz Burnouta mi je rekao, evo ti probaj. Ajde, kao dok čekam da mi se sređuje Ducati, da probam. Ja kad sam probao, rekao sam, brate, ljudi, ali ovo dobro. Pazi, imao sam velikih predrasuda, pošto je Benelli italijanska marka, a sklapa se u Kini. Pazi, kad spojiš Italiju i Kinu, ne zvuči baš naš, ona. Ali zapravo, da. Mi smo zapravo mnogo zaostali kao nacije, jer mi dalje mislimo da je Kina ono, bicikli i ostale, tako to. U stvari Kina, brate, je jedna od najjačih industrijskih sezona sada u svetu. Pa nego jednostavno taj deo kvalitetnih proizvoda nismo imali, nismo imali na tržištu, znaš, u tome. I baš mi je drago što su me prijatno demantovali. dečko... Pokopali te što baš si me prijatno demantovali.
druga stavka, kako se motor vozi. Igra ispod tebe, bukvalno. Igra ispod tebe. Gde poželim, tu sam, ubrzanje. E si vidio, za 500 kubika. Za 500 kubika. Znači, tap, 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 120. Ovako. Da, bukvalno tako. A to je moderno, to je novo. Direktno ubrizgavanje, potrošnja. Četiri. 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 I znaš šta je najbolje od svega? Upališ ga i voziš se. Da. Nema ono, jao brate, da će da im upali sad, da će da ubaci uljan, jao da će sad karburator da se zaštuca, pa da će, da li je popio vodu, razumeš, filter vazduha, nema. Ne postoji ništa toga. I onda dođemo do stavke broj 3, da ovakav tip motora, to je tačnije ovakav motor, za ljubitelje starog izgleda, cafe racera, scramblera, je... Prelepi retro dizajn. Idealan. Da, da. Idealan. Pazi, za cenu od 6000. Nov motor. Nov motor. Za ljude koji nisu vešti toliko mehanici, koji žele retro motor, ali ipak pouzdan i nov, i koji, eto, su spremni da narednih 5 godina voze jedan te isti, bez ikakvih problema, svake godine po 10.000 km lagano. Da. Ovo je... Premija. Premija. Jer bukvalno, mislim, ti znaš sam, ja sam to 300 puta pričao, zašto sam ja uzao novo motor? Želim jednostavno da kad se probudim, stavim ključ, okrenem, pritisnem dugme i idem. Znači, ne onog ja da strepim, ja čekaj, brate, moram da ustanem 20 minuta ranije, moram da ga zagrejem, moram ovo, moram... Ne, hoću da ga upalim i da ulazim. Sve reči hvale, osim jedne. Da, i zapravo moram da se složim s tom tu. Zato što jeste istina. Da. Najveća mana na ovom motoru je... Kamen! Kamen. Klizavi kamen. Pazi, koža je jako kvalitetna, ali se kliza, a ispod vas, plastika. Tj. Ispod mene je čista plastika, čak neudobniji od mog VF-a cafe racera. Bukvalno... Ako postoji nešto neudobnije, to je ovo. Da, znači ovo je zaista toliko neudobno da je to nevjerovatno. Ja znam po mom Benelio da je meni, znači, posle nekih 100 km već on dupe onako utrne. Generalno, ovaj motor je za grad. Da, idealno. Ovo je idealno za grad, ali bez ikakvih problema, veruj mi, ja bih krenuo i na put. Pazi, ono što je dobro, što možeš da staviš pozadi bisage, da. Nosače, sve živo, da ga natoreš sa koferima i da voziš, jer Leoncino je bukvalno po tom pitanju jako dobar, jer ima dosta veliki izbor onih dodatnih delova za njega. Jer on se da, baš da. Puno vozi u Italiji i jako je poznat na to. Pa dobro, ja sam pre nego što sam i krenuo sa ovom, sa ovom vožnjom i celom pričom, ja sam viđao da dosta ih i u Indiji rade. Da, tamo ih, znači to, znači Indija, Azija, to je njihovo glavno tržište i oni tu ispucavaju ogromne količine ovih motora. Da, čak sam i viđao neke šopove koje rade kao kostimizaciju već gotovih ovakvih motora sa drugačijim rezervoarima, repom i tako dalje, tako dalje. Znači što je zahvalan motor, zato što se mašina pokazala kao jako, jako dobra i nema tu šta. Za kraj, meni bitna stavka, dobro. A to je da imaš scramblera i nemaš potrebe da brineš o tehničkom pregledu. Da, ne. Nema registracija... Tehnički pregled dve godine si miran. Mir. Ne zanima te. Pazi, iako ima ovaj ovde... Ovaj ovde ceo deo, ovako, u tom cafe racer stilu, nema problema sa tehničkim pregledom. Da. Jer je to... Novo. Fabrika. Novo. I novo je, brate. To je to i kraj. Tomo, Dašiću, hvala ti za ovo iskustvo, šta da kažem, to je to. A brate, pripremi sad 6 keka, brate. Cash, mi samo taj cash nosimo van. Nama je to totalno se jere. Ono što smo mi gledali da izađemo u susret kupcima je to što smo napravili neku saradnju sa Credit Agricole bankom, koja ima u svojoj opciji kreditiranja
ima više opcija. Pa tako ima ono što smo oglašavali, ako pogledaš onim tabelama što piše, recimo, tipa ovo. Aha. Najpovoljniji način kreditiranja je na 30% učešća. Dobro. U evrima, na 72 meseca, pa to izađe rat, recimo, generalno za ovo. Za u tom slučaju treba još jedina opcija, jer to da se prebaci, da se zarada prebaci u prijedegli slota. To je najniža opcija tamo. Aha, a koliko je kamatna stopa? Nisam sigurno, mislim da je oko 4% u tom slučaju. Oko 4%? Da. Nešto više kamatna stopa je u... Ako ne želite da prebacite zaradu u kredit, kao niste mogućnosti, zbog nekog da drugog kreditiranja imate vezani se za neku banku, aha, onda, znači, opet može 30% učešća, opet može u evrima, 72 meseca, ali bez prebacivanja zarade. Onda je to nešto malo veće kamatna stopa. Ima opcija u dinarima, bez učešća. To je najveća kamatna stopa, to je generalno opet na 72 meseca. I ima opcija u dinarima sa učešćem. Tu je nešto niže od ove najviše. Da... Kaži mi najveća kamatna stopa, ja mislim da je oko... Koliko? 8? Oko 8%. 8%, pa to je... Sve banke nude o taj Lucky Cash, Intermezzo... Da. E sad, ono što još ima... Aha! Ono što još ima... Što se mnogo ljudi odlučuju... Prosto, ljudi su vezani za neku banku, nekim stabilnim kreditom, već dugo godina su u nekoj banci. Okej. Okay. Oni, ukoliko imaju neku svoju... dođu ovde, mi im napravimo predračun za motor koji žele. Oni odu u svoju banku i tamo naprave dogovor. Kažu, mi imamo ovu Credit Agricole banci, možemo dobiti to, to i to. Molim vas da mi od toga napravite bolje ili šta možda mi napravite. I ljudi dođu, nama ono, kažete, legne novac, kad nam legne novac, mi radimo papire, ljudi dolaze po motor i to je to. Dobro, prva registracija je vaša? Ne, to je bilo u periodu, pošto nije bilo ove godine sajma, zbog korone i cijele situacije koja je nastala. Mi smo u tom nekom promo periodu, jer nismo imali mogućnosti da izlažemo na sajmu i trebalo da bude štand od 150 kvadrata, da bude 50 benelisna, da bude predstavljanje onako kako je trebalo. Onda smo negde taj budžet koji smo planirali za sajam, smo potrošili na marketing, na oglašavanje što društvenim mrežama, što medijima, i gledali smo da jedan deo potrošimo to da te prve registracije za te prve modele, a bilo ih je sad, ne znam brojeve, ali je bila registracija gratis. Da. Sad je to već prošlo dovoljno vremena. Dobro, pošto sam imao neke informacije po Instagramu, to... Jeste, ima je... tamo pisalo da dokad je. Dokad važi, relativno, ne znam još. Ali to više ne. Znači, registracija sad je... Super, hvala ti puno na ovom testu. Hvala ti na ljubaznosti. Nema čemu, tu smo. Mi gledamo da pre svega da registrujemo naše motore, gledamo da ljudima omogućimo da mogu da sednu, da osete, da vide, da gledamo da držimo lager. Ako dobro pogledaš, imamo sad, nemamo potrebu da imamo X i običan. Da, ali... Dovoljne, ali da bi negde mogli, pošto je nešto što je novo na tržištu, pošto ga nema na ulicama, ljudi kad nešto se prodaje što ima puno na ulicama, vrlo je lako, dostupno. Ti si video, komšija ima drugar, video da. Si, već negde si u saobraćaju si primetio nešto. Ovde je nezgodno, ljudi primete, ne znaju šta je. Neozbiljno bi bilo da to prodajemo, da radimo prodaj iz kataloga. Zato se trudimo da imamo od modela bar po jedan komad. Nisu svi registrovani, ali mislim bilo bi opet, ovde su isti agregati. Dovoljno da jedan bude registrovan, ti možda osjetiš agregat i vidiš kako se to dešava. A prosto što se tiče kao izgleda ili pozicije sedenja ili da to možeš da sedneš i da vidiš u salonu svojim očima. Super, hvala. Tako da to je to. Pokrenut ću se odavde s krivine i samo to je samo proprati malo, ajde možda. Test.